I dobrodošli u novi video, ovaj put ispravam najčudnije smokije. Tako je, svi smo mi uzeli ove neke najčudnije smokije. Čips, pa ovo su neki smokije. Ljudi, moje realno koji sam ja uzeo isto kao da je hrana za pse. Pogledajte kako ja kad sam prvi put vidio ovu. Ja sam mislio da sam kupio. Ljudi, moja paradajza. Ja sam mislio da sam kupio hranu za Sečko. Meni ovako. Ovo će Sečko izgleda se obrade ovom. A ovo je Vladin. Ovo je ljudi, ja ne znam smijem li probati. Nešto se zeleni, baš se zeleni. Ima luk. Tako da ljudi, lajkujte nas i podržite nas u našem snimanju. Nikad nije krećalo od mene. Skrećemo odavde. Ajde, krećemo, nema veze, odakle ćemo krijeti. A evo Stefana ćemo krijeti. Stefan prvi otvara i onda ćemo svi da probamo, da imamo našta politi. I njegova ima tu neku čudnu boju, pogledajte kako je nešto ko kafenasto, nema pojma ništa je. Uzmite svi, vidite kako to liči. 0,10. Vidite kako liči kao kliker loptice. Možemo i nabacamo. Kikiriki bez soli onaj. Da, kikiriki bez soli. Ja ne. Isto kao kikiriki bez soli. Da. Kikiriki bez soli. Mene ljudi liči kao da je neko ispeku komad ljeba i to je to. Ni na šta ovo ne nauči. Ko otvara džamba? Jel džamba otvara sljedeći? Da. Evo idemo džamba. Ovaj mi je totalno... I sad kad ono počne sve ružnije i ružnije. Džamba je skapio pune ruke. Šta džamba kažeš? Jo, ja ne volim baš paradajz. Džamba ispada sve. Da vidimo. 10 od 10. 10 od 10. Nije ljudi, miriši mi. Šta ti kažeš? 10 od 10 isto. Vidimo mene. Miroslav, šta ti kažeš? Osmica. Jaka osmica. Jaka osmica. Ljudi, da vidim ja. Da vidim, Neki stan pravi. Ja sam u Italiji nekad probavio i ocjenjivo najviše. Ovaj mi se sviđa. Jaka osmica. Zato što vuče pomalo na paradajz, jel tako? Vuče malo na paradajz. A ja ljudi volim paradajz. Možda jeste paradajz. Evo sada ćemo otvoriti sljedeći čips. Ko otvara? Vlado. Ovaj zeleni, ja imam osjećaj da se svidi baš da će mi se svidjeti. Ovo je od luka moj. Ovo je zeleni, zato što je od luka i ja mislim da će to da pokida. Šta je ovo? Imamo isti oblik kao... Da vidimo. Isti oblik kao i Stefanov. Uzimajte. Evo, pogledajte. Ovdje je malo krupniji. Isti oblik, ali pogledajte kako je to zeleno je. Ovo je luk. Luk. A kako lijepo mirši, osjećam da će ovo biti moj favorit. Luk. Isti kovaj. Mogu probati. Luk. Iskreno, ljudi. 0 od 10. 0 od 10. Mnogo sam više očekivao. Isti kovaj. Sa tim. Osjećam se kao neka zdrava hrana. Ljudi, 0 od 10. 0 i Stefan. Ja iskreno kažem, meni je četvorka. Pa dobro je. Četvorka isto. Ajde, da vidim ovaj što liči kao za hrana za pse. Da vidimo ovaj hrana za sme. Pomiriste. Ljudi, da vidimo na šta ovo liči. Na šta ovo liči hrana za pse. U isto ko smoki. Ovo. Isto, smoki. Ljudi. Srećo! Ljudi, mene ovo liči na Sečkovo govance. Isto kao Sečkovo govance. Ovo je hrana za Ko će probat prvi Sečkovo govance? Ja probam. Ajde. Ja probam. Šta je ovo? Kako je? Evo sad ću ja. Ja ljudi ne znam ko ovo uopće kupio. Ja ne znam ko će ovo da kupi. Evo sada kad ovo probam, ja ne znam. Nema nikog. Meni je ovo zeleni bolji. Ja ne znam sad da me neko navratio da ponovo ovo kupim. Nema Boga nikada. Ljudi, meni je zeleni bolji. Meni loše. Meni je zeleni bolji od ovoga. Bolje je zeleni od ovoga. Bolji. Ovo će mi možda biti top najgorija. Ovo je meni bolji. Ovo je 3 od 10, ovo je zeleni 0 od 10. Idemo, ostao nam je Miroslavo da čips da probamo, da imamo na šta će tu da liči. Evo Miroslav otvara. A pošto je kukuruz nacrtan, vjerujte, čekaj da vidimo da prikažemo ljudima. Ljudi, pogledajte ovo. Da vidim nešto. Evo kako izgleda. Možda. Ljudi! 10 od 10. Ja mislim da će ovaj biti sigurno jedan od boljih. Evo kako izgleda. Ajde, van da uzmemo svi Miroslav. Podijel svima. Dobro je. 10 od 10. Isto 10 od 10. 10 od 10. Da vidim ja. 10 od 10. Miris ima dobar, kao da sir. Kao da se osjetio sir mirisira. I probaj na sir izgleda.
Koliko? Od 1 do 10? Definitivno će ovo biti moj favorit. Definitivno. 10. Ljudi, sada ćemo još jednom da prikvarimo sve čipseve. Ja ću vam sada da pokvarim sve čipseve. Imali smo ovaj čips. Imali smo ovaj čips. U stvari kao smoki. Ovo su neki fazoni kao smoki. Imali smo ovaj, vidite, ovaj zeleni, koji ja definitivno ne bi nikad uzeo. Imali smo ovaj srećkovog ovanca, ni njega ne bi nikad uzeo. I imali smo ovaj ovdje, koji mi isto kao da idem ljeb. Ni njega nikad džamba se provlači ovdje, da uvotimo džip kao da usto tek sad. Ljudi, šta da kažem, a da ne glasamo, a moramo glasati. I za najgori i za najbolji. Tako da, odakle da krenemo, nema pojma. A prije nego što krenemo, pišite vi u komentare koji je vama najbolji i koji vam se najčešće sviđa i obavezno nam pošaljite, ako imate neku ideju šta da snimamo za dalje, za otvaranje, da li čokolada ili nešto drugo, i pišite koji se vama sviđa po izgledu, a ako ste probali, koji vam se sviđa po ukusu, da znamo i mi kako vam se sviđa. Mogu ja prvo glasati? Glasat ćemo kasnije kada još malo pojedemo, dok ne vidimo, moramo dosta pojesti da bi znali onaj koji će da pobjedi. Tako da, ljudi, ko će prvi možda da baci glas? Ko će prvi? Vlado, ajde Vlado, prvi će Vlado da kaže. Najbolji ovaj. Koji je? To je na Miroslavov, jel? Da. Žaba, moraš staviti glavu na... Ja jedem. Pa dobro, jeđi, Žaba, kaže ja jedem. Žaba, sad mora glasovanje da se odave. Nema drugi najbolji, nego najbolji i najgori. Najbolji onda. Najbolji je Miroslavov, a najgori... Najgori je Srećkovog ovance najgori. Najbolji. Ljudi. Ajde. Najbolji. Ovaj. Čekaj, najbolji je, znači nije koji je Miroslav. Pusti Miroslave dole. Najbolji ovaj. Nije. Najgori ovaj. Dobro. Ovo je najbolji. Dobro. Što? Džamba je glasu, znači da je najbolji ovaj ovdje, a da je najbolji ovaj ovdje. Idemo Stefan, šta kaže Stefan? Meni je ovaj najbolji, a meni je ovaj najgori. Stefan je rekao da je ovaj ovdje najbolji, a ovaj zeleni da je najgori. Tako da zeleni do sad je nerešeno, 1-1. I idemo Miroslave, šta ti kažeš? Meni je najgori ovaj. Ovo je znači prepucavanje između Miroslava i Džambi definitivno. A najbolji mi ovaj, iskreno. A najbolji ovaj, dobro. I ja sam ostao sam ja, Vlado, ti glasao. Znači, ostao sam ja, čekaj. Ja ću da glasam kako i jeste, znači nisam sad ovdje ni na Džambinoj ni na Miroslavoj strani. Oni dvojica se nešto prepucavaju, ovdje ovaj rekao njegov najbolji ne. Definitivno koja su dva najbolja? Su ovaj i ovaj. To su definitivno koja su dva najbolja. Definitivno koja su dva najgora, po meni su Srećkovog ovance i ovaj ovdje što liči na hljeb. E sada, šta ću da izaberem? Velika je muka na mene pala, jer će to i da donese konačnu odluku pobjednika i gubitnika. I odlučit ćemo kako jeste. Prvo ću odlučiti gubitnika. Najveći gubitnik je ovdje ovaj čips smoki koji sam ja izabrao Srećkovog ovance. Evo, pogledajte to kako izgleda. Baš stvarno kao Kronazad se izgleda. Nemamo tu što da se ladimo. A ono koje će biti sada najljepši definitivno meni je ukus, birao sam između ovoga i birao sam između ovoga i izabrao sam definitivno ovaj, jer zaista ima i jeste, i morat ću da uzmem još jedan. Morat ću da uzmem još jedan ovaj. I definitivno ću njega ponovo da kupim. Kako to izgleda? Vidiš, ima i sir i kukuruz. Evo, pogledajte vi. Slobodno mega istraživač vam preporučuje vi da probate slobodno ovaj čips ili smoki kako god hoćete, slobodno ga probajte i definitivno će biti jedan od najboljih ukusa je. 100%. A definitivno, evo vidite, Vlado je napuno, znači ne može da stane. A definitivno ovaj nemojte da uzimate i definitivno nemojte ni ovaj da uzimate, sigurno su loši.
A ova ima nekoga ukusa, sad ovaj će naći svoje tržište i radi boje, a i radi nekoga i ima ukus zdrave hrane. Tako da ljudi, što da vam kažem, gledajte nas i dalje, pratite naše traganje, naše serije, naše sve tamo što snimamo. Podržite Mega istraživača i da mi valja ova moja majica koju sam ja sam projektavao ovdje i radio ima i leđima. Tako, a jeste neki čovjek, ali sam ja osmislio. Samo voli ovako da se ubacio. Nije pitao s robota, robot da si pitao. Ja i robot smo zajedno napravili ovu majicu, ja sam govorio kako da je napravio, on je mene napravio i onda sam išao kod onoga i projektovao. Je li tako bilo? Tako je. I urodili smo 20-30 ovih majici po mlada nema pojma. Tako da ljudi, odjavljujemo se od ovoga snimka i budite uz nas, pratite nas svaku večer i uživo kada radimo na naše snimke i veliki pozdrav od Mega istraživača. Ćao!